Stekao je krompir i osnovna stvar koja vas sada brine jesu zlatice. Imamo mnogo načina za borbu protiv zlatica. Na kanalu imate puno epizoda, ali u ovoj epizodi želim da spojim dve važne situacije. Male bašte koje bi trebalo da budu funkcionalne, u kojoj bi trebalo da stane više kultura na jednom mestu i borbu protiv zlatica i to na jednoj gredici na vrlo jednostavan način. Zato u ovoj epizodi povezujemo dve kulture, sadnju krompira i setvu boranije. Sada ćete ponovo da prođete rano prolećnu zonu koja je pa skoro i završena. Čekam sada ubacivanje glavnih kultura. Lagano se radi malčiranje zbog lukove muhe koja je poletela, ali ono što želim da vam pokažem da u ovom moru rano prolećnih gredica koje su posejane postoji jedna ovakva koja je prazna, koja se našla usred rano prolećne zone, potpuno prazna, sa gotovim nosačima spremnim kako bi primila visoke boranije. Upravo ona čeka ovde krompir, dakle s razlogom je postavljena usred rano prolećne zone, zato što ćemo na ovom prvom modelu da radimo spoj dve kulture, boranije i krompira. Pored toga što je to jako dobar sistem zaštite od zlatica, što imamo dve kulture koje se dobro podržavaju, što je krompir kultura koja dobro podnosi hlad i dobit će hlad od visoke boranije, mi imamo direktan ulazak u zimsku zonu. Kao što vam stalno govorim, vama je bašta igra šah. Ako želite da radite ovakve kombinatorike, onda treba da budete jako dobar šahista. Zapravo, meni ovde nije ključ da sada uberem boranije i krompir, nego da spremim jako dobru površinu za zimsku zonu. U jednoj epizodi sam vam rekla, kompost na permamodelima najbolje i najbrže kreiraju boranije i krompir. Da bih uopšte pričala o setvi boranija, potrebno je pogledati kalendar za kontinent i to za april. Obratite pažnju na kalendar, sa jedne strane imate plavom bojom označenu setvu presade, sa druge strane zelenom bojom direktnu setvu. To samo znači da boranije u direktnoj setvi radimo od 25. aprila, a kao prvi turnus presade 10. aprila. Ovde se radi o sledećoj ideji koja je jako funkcionalna. Svaki drugi red ubacuje se krompir, a svaki prvi red biće setva boranije. Boranija će se popeti na nosače. Jako je bitno da su ove dve kulture istovremeno ubačene. Znači vi danas ubacujete krompir, danas obavljate setvu visoke boranije u čaše. Ja ću, kao što sam rekla, raditi direktnu setvu i tu rastu dve kulture. Visoka boranija, jerusalimska puterica, se vrlo brzo popne. Dakle, vi nećete nju dugo da čekate i iznenadit će vas da se brže plodonosi čak od nekakvih niskih sorti i ona će pokriti krompir. Krompir će oko visokih boranija biti potpuno zaštićena zlatica, imaće hlad, imaće dovoljno vlage, a na ovoj površini su već bile visoke boranije i one su dobro pripremile teren. I sad ako me pitate kako je moguće da visoke boranije idu ponovo na mesto visokih boranija, u permamodelima sve je moguće. Oni anuliraju plodored. Ja sam od tih boranija uzela ono što mi treba, a to je hrana za sam permamodel. Nadogradila sam ga i sada ću praviti nova gnezda. A zašto sam izabrala jerusalimsku putericu za prvi turnus boranija, objašnjavam u lekciji 4. Za sve vas koji nemate pristup lekciji 4, samo ću vam reći da je ovo boranija, visoka boranija sa najkraćom vegetacijom od 100 dana. Ono što je sada važno da se setite kod postavke ovog sistema jeste svih jednostavnih načina sadnje krompira, jer danima vam iznosim informacije kako na jednostavan način možete da uzgojite krompir. Ovo je takođe jednostavan način koji zovem ugradnjom krompira u permamodel. To je onaj četvrti način u epizodi 4 najjednostavnih načina za sadnju krompira, zato što se ovde ugrađuje krompir u dizanje samog permamodela. Zapravo, ovaj permamodel je star 2 godine. Jako je dobro uhranjen, imao je dobru kombinaciju na ovoj gredici. On je imao krompir, zatim je imao visoke boranije, imao je i salate i lukove. Visoke boranije su ga jako dobro nahranile. Sve ono što sam skinula sa visokih boranija ugrađeno u ovaj permamodel. Zato sada kod sadnje krompira ja neću dodavati nikakvo đubrivo, kompost ili bilo kakvu zemlju. Ja ću samo da postavim krompir tu gde su njegove pozicije i moram da podignem permamodel kako bih pravila gnezda za boranije. Znači, prvo ugrađujemo krompir, onda radimo gnezda za boranije. U ovoj epizodi kod postavke modela ja ću raditi direktnu setvu visoke boranije. Radim direktnu setvu zato što želim da vam pokažem kako se to radi, zato što svi nemaju pristup lekciji 4 gde to pokazujem i zato što mi je važno da upratite kako se čitav model postavlja. Ali
ali rano je za visoku boraniju. Visoku boraniju u direktnoj setvi radimo tek 25. aprila, sada radimo prvi turnus presade. Zato je važno za sve vas koji gledate da napravite prvi turnus presade, zato što se može desiti da ove biljke uništi neki kasni mraz. Kasni mraz jeste blag za prirodu, ali za ovako nežno boranije je vrlo jak i može da je uništi. Nekada mi se u ranijim sezonama već dešavalo da požarim sa setvom visokih boranija i onda se desi mraz. Možda mraza uopšte neće biti, ali ja ne želim da vi rizikujete svoje biljke. Dakle, ja radim direktnu setvu boranije, a vi ćete raditi presadu i postavljamo zajedno model za zaštitu krompira od zlatica. Dakle, u pitanju je prvi turnus boranije koji će se savršeno uklopiti u ovaj program. Zapravo, u lekciji 4 vam dajem kao jedan predlog da napravite samo 12 čaša visoke boranije, to je prvi turnus. Dakle, drugi turnus radimo kao direktnu setu 25. aprila, ali ukoliko želite da probate ovaj model, ipak je potrebno da posejete više čaša kao prvi turnus. Stavite 5 ili 6 semena, zatim utisnete 1,5 cm dubine, obeležite naravno čašu i ovo će biti vaš prvi turnus visoke boranije ili ono što je uklopivo u program zaštite protiv zlatica i jedne posebne dinamike za male bašte. Ovako veliki krompir sigurno nećete posaditi, već je potrebno njega izrezati na delove. Potencijalna svaka ova klica vam je buduća sadnica za sadnju krompira. Ovo vam je vrlo važno da znate ukoliko imate malu količinu krompira, a želite da posadite veću površinu. Zato je sada potrebno da pripremite ovaj krompir tako što ćete ga izrezati na komade. Vodite računa da vam ovako klice ostanu na komadima. Evo ja ću napraviti nekoliko komada. Ovo će mi ostati čitavo. Sada kada ste dobili ovakve komade, potrebno je uvaljati ih u pepeo. Sada ćete uzeti pepeo i svaki ovaj komad uvaljati u pepeo. Još malo. Evo ga, to je dobro. To ću uraditi sa svakim komadom. Potrebno je ovaj izrezani deo da se uvalja u pepeo. Na taj način će se sprečiti truljenje ovog komada. Postoji drugi način da 24 časa ranije izrežete komade i stavite ih jednostavno da se osuše. Prvo radimo sadnju krompira, svaki drugi red. 1, 2, 3. Najjednostavniji način sadnja krompira. A pritom dobijete 2 kulture na jednoj gredici za sve vas koji imate male bašte. I pogledajte, sada preko krompira ide 10 cm suvog sena. Možete i pokošenu travu da osušite i da je koristite za ovu svrhu jer seno vam je osušena trava, jel? Ono što je cilj da se ugradi krompir u permamodel, da se podigne nivo za 10 cm kako bismo imali spreman plato da sejemo boranije. I evo spremanje da primi sada boranije. Krompir će probiti za 3 nedelje, boranije za 10 dana. Znači boranije će biti uvek ispred krompira. I sada sam dovukla kompost koji mi je ostao od prošlogodišnjeg krompira na travi. Taj kompost koristim za punjenje tunela, gnezda, generalno za setvu rano prolećne zone. U svaki prvi red ću staviti gnezda. Gnezda pravite 5 do 10 cm dubine, dakle otprilike ovoliko. Punite ih u kompostu mešavinom. Zemlja, kompost, đubrivo, kako ste do sad punili tunele, ja ću staviti ovde čist kompost i ovde radimo setvu boranija. Ono što je najvažnije od svega, ovde su već bile boranije, kao što sam rekla, i ja sam potpuno anulirala plodored. Što znači, ukoliko vam se jedna ideja, odnosno kombinacija na gredici dopada, samo postavite nov permamodel i vi možete da postavite istu kombinaciju. Ja koristim ove dobro postavljene nosače. Oni su držali prošle godine visoku boraniju u jesenjoj zoni i sada će u rano prolećnoj. Vlastiti kompost neprocenljivo. Evo imamo i gliste. Setva je vrlo jednostavna. Ja ću staviti 7 zrna po jednoj kućici. To sve zavisi od toga kakva je klijavost semena. Nisam testirala klijavost. Zatvaram ovu kućicu. Ono što je najvažnije svega jeste da je ovo plan A. Plan B je da sve ovo posejem u čaše, jer na čitav permamodel mi je stalo
15 gnezda, da sam ostavljala prvih 30, posljednjih 30 cm, jer zato imam neki drugi plan. Ovdje bi mi stalo tačno 12 čaša, odnosno 12 presada, kao što sam to dala kao savjet u lekciji 4. Plan B vam je uvek garant uspeha plana a plan B jeste moja presada, jer može se desiti da ovdje ove biljke pukne mraz i da ostanem bez sistema. Da se to ne bi desilo, ja imam plan B. Ono što je važno, primorci mogu odmah ovo da postave, zato što ćete na taj način da sakrijete krompir. Dakle, ako vam fali još krompira, Kontinent radi presadu, planine čekaju signal i daći će novi kalendari za vas u maju. I sada je ovo gotovo, sve ću da zalijem i idemo kući.